I danas nastavljamo serijal priče iz Srbije u saradnji sa delegacijom Evropske unije. Radnim danima analiziramo kako se u našoj zemlji koriste sredstva iz evropskih IPARD fondova. Predstavljamo mlekarski kombinat iz Paraćina. Moje ime je Danijela Ivković. Dobar dan, ja sam Suzana Pavlović. Ja sam Miladin Kovačević. Ja se zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja priče iz Srbije. Zovem se Ljiljana Nešić, radim u firmi Mlekarski kombinat Paraćin i diplomirani sam ekonomista, bavim se i finansijima i komercijalom, pošto radim u maloj firmi. Mlekare su specifične po tome što se bave ovaj kratkotrajnim praktičnom programom. Mleko je veoma osetljiva sirovina, proizvodnja je jako osetljiva i to su ovaj neke mane. Prednosti su možda zato što je to jako dinamičan posao. Svakog dana se ovaj nešto dešava i menja kako na tržištu sirovina, tako i na tržištu prodaje. Ali dobro, to je uobičajeno za naš posao. Naše konkretno iskustvo u saradnji sa Evropskom unijom je bilo preko programa EU Pro. Ta saradnja je zaista bila odlična i mislim da se razlikuje pomalo od saradnje koje inače imamo u Srbiji, a bila je u tome što smo imali jasne procedure, rokove i to što treba mi da uradimo i šta se očekuje od nas. Kad smo uradili to što se očekuje od nas, mi smo jednostavno ostvarili program, išli po tačkama, terminima, planogramima i to je bilo sve ok. I moram da pomenem da smo imali veliku pomoć koleginice iz EU programa koje su nas pratile svaki korak tog puta do dobijanja opreme, biranja ponude, dostavljanja dokumentacije, tako da je stvarno bilo sve ok. Naši ciljevi za sledeću godinu su poboljšanje kvaliteta naših proizvoda, prvenstveno i održavanje kupaca sa kojima sada sarađujemo. To smo postigli dodatno i ovom opremom koju smo dobili od EU Pro, jer je to jedna pakerica koja vakumom izvlači vazduh iz pakovanja, pošto su naši proizvodi i kajmak i sirevi jako osetljivi i na temperature i na stajanje, rokovi trajanja su mali. Mi smo tom opremom praktično postigli bolju zdravstvenu ispravnost naših proizvoda i povećanje roka trajanja naših proizvoda. Što se tiče toga da li sam optimista, pa svi privrednici su optimisti čim se bave tim poslom. Mislim da situacija u Srbiji se u privredi poboljšava, ali sporo. I da bismo da mislim da bi najviše trebalo da se radi na poboljšanju procedura, zakona, pravila po kojima se posluje i regulacije samog tržišta.